Dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Družit ćemo se u narednih skoro sat vremena. I za danas, kao i svakog dana, pripremili smo zanimljive teme na početku emisije. Govorit ćemo o komunikaciji između građana i saveta mesnih zajednica i aktivnostima lokalne samouprave na unapređenju u informacionim tehnologijama, za što je grad Kragujevac dobio prestižno priznanje. Nakon toga, tema će biti nova laboratorija za ispitivanje vina koja će biti danas otvorena na Kragujevačkom univerzitetu. U drugoj polovini emisije govorimo uglavnom o umetnosti, najpre o filmskoj, a zatim i o izložbi, prolećnoj izložbi koja je otvorena sinoć u gradskoj galeriji Mostovi Balkana. Čućete koji je to najaktuelniji film ove nedelje. Neko će dobiti i ulaznice za bioskop za večeras, tako da je to nešto kasnije u drugom delu emisije i dovoljno razloga da ostanete sa nama u narednih sat vremena. Na samom početku emisije jedno podsjećanje na današnji dan. Pre 24 godine počelo je NATO bombardovanje na tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju nakon što je Skupština Srbije potvrdila da ne prihvata odluku o stranim trupama na svojoj teritoriji i predložila da snage Ujedinjenih nacija nadgledaju mirovno rešenje sukoba na Kosovu i Metohiji. Bombardovanje je trajalo 78 dana. U Kragujevcu tokom bombardovanja nije bilo ni jedne civilne žrtve, ali je 42 ljudi stradalo, koji su u tom periodu bili na vojnim položajima. Kragujevačka fabrika Zastava potpuno je uništena tokom NATO agresije. Pored dve kasarne koje su bile na meti agresora, jedna bomba pala je i na poštu u naselju Aerodrom. Srećom, nije povredila ni jednog građanina, ali je objekat dugo vremena bio van funkcije. Posle teških pregovora i pritisaka, bombardovanje je nakon 78 dana okončano potpisivanjem vojno-tehničkog sporazuma u Kumanovu 9. juna 1999. godine. Evo, ukratko smo se podsjetili i ovog datuma, nerado, ali je svakako značajno sećati se. Počet ćemo emisiju sa izveštajem Automoto Saveza Srbije, tako da ćemo videti kako je stanje na putevima u našoj zemlji, a verovatno je sve u redu, čim je ovako lepo vreme, evo u narednim minutima, Automoto Savez Srbije. Pozdrav iz Automoto Saveza Srbije. Period dobrih uslova za vožnju donosi sve više i drugih učesnika u saobraćaju, ali na putevima posle zimskog perioda uvek veće prisustvo putara koji intenzivno rade na popravci oštećenih delova kolovoza. Zato u narednom periodu vozači moraju biti pažljiviji za vreme vožnja, posebno na mestima gde se izvode radovi, tako što će način vožnje, a posebno brzinu, prilagoditi privremenoj saobraćajnoj signalizaciji. Porast dnevnih temperatura i u planinskim pedalima donosi bolju prohodnost. Na državnim putevima prvog i drugog reda sada nema snega, a u popodnevnim satima pojačan intenzitet saobraćaja očekujemo van većih gradova zbog početka vikenda. Naredni blok informacija koje dobijamo od javnog preduzeća Putevi Srbije. Zbog radova na nadvožnjaku petlje Vrčin zatvorene su vozna i zaustavna traka na autoputu u smeru ka Beogradu iz pravca Niša. Izvode se radovi na popravci nadvožnjaka petlje Lapovo, zbog kojih su zatvorena vozna i zaustavna traka u oba smera, kao i uključenje na autoputu iz pravca Lapova ka Nišu. Sličan način vožnje očekuje vozače i na nadvožnjaku autoputa između Jagodine i Ćuprije. Zbog toga su u dužini od oko 600 metara zatvorene preticene trake oba smera. Podsećamo vozače da je zbog izgradnje nove kružne raskrsnice i pristupnih saobraćajnica sa magistralnog puta na autoput Beograd-Čačak saobraćaj na petlji Lajkovac obustavljen. Zbog radova na izradi betonskog kanala na magistralnom putu između Beograda i Obrenovca na lokaciji Duboko, saobraćaj će do 15. maja u vremenu od 7 do 15 časova biti usporen jer se odvija na izmeničnim propuštanjem. Ka Crnoj Gori, na delu magistralnog puta između mesta Brodareva i graničnog prelaza, izvode se radovi na izradi galerije tunela. Radovi će trajati do kraja godine, a saobraćaj će se odvijati uz pomoć semafora.
Zbog izgradnje dela autoputa Niš-Merdare do kraja maja biće obustavljen saobraćaj na magistralnom putu između petlje Merošina i mesta Merošina, zbog toga će se i saobraćaj odvijati alternativnim pravcima. Vozači koji dolaze iz pravca Beograda informaciju o zatvaranju petlje Merošina dobijaju na petlji Niš-Jug, dok oni koji dolaze iz pravca Leskovca istu saznaju na petlju Doljevac. Putnička vozila mogu koristiti isključenje Niš-Jug, a zatim nastavljaju preko Mramorskog brda do Prokuplja. Teretna vozila preko 5 tona ukupne dozvoljene mase koriste petlju Doljevac i put koji preko Žitorađa vodi do Prokuplja. Prema podacima dobijenih od uprave granične policije, na našim graničnim prelazima na putničkim terminalima nema dužih zadržavanja, dok su na teretnim izlaznim terminalima ka Hrvatskoj, Mađarskoj, Bugarskoj uglavnom višesatna. Na Beogradskom sajmu automobila, ali i u našoj internet prodavnici, do 28. marta možete kupiti članske pakete Automoto Saveza Srbije sa 30% popusta. Više informacija o ovoj akciji, kao veliki broj drugih korisnih informacija, možete naći na našem sajtu ams.org.rs. Vozačima želimo srećan put! Grad Kragujevac proglašen je za jednu od najboljih lokalnih samouprava u 2022. godini. Šta je to u protekloj godini lokalna samouprava uradila kako bi zaslužila ovo prestižno priznanje? Razgovaram sa Sanjom Tucaković, članicom Gradskog veća za lokalnu samoupravu. Dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Evo, najpre čestitke na uspešnom radu. Hvala. Da malo približamo našim sugrađanima, šta je to, koje su to oblasti i šta ste sve to uradili kako bi dobili ovo priznanje za prethodnu 2022. godinu? Ovo je zapravo nagrada prva za delotvornost i efikasnost u uvođenju, znači, novih inovacija u gradskoj upravi i mi smo pre nekih godinu dana bili negde, da kažem, na trećini puta. Gostovala sam u vašoj emisiji i pričala sam da to planiramo i da radimo na tome i umeđu vremena smo zaista mnogo i radili, mnogo energije uložili i na samom početku bilo je malo onako neizvesno što će se desiti sa svim tim, s obzirom da tako nešto ne postoji nigde u Srbiji. Jedan deo postoje, to je ovaj deo kao poput naše aplikacije EKG, ali ovaj drugi deo, uvezivanje sa aplikacijom lična karta mesnih zajednica i uopšte lična karta mesnih zajednica, takva jedna aplikacija ne postoji nigde. Tako da je bilo poprilično izazovno i neizvesno, ali naravno kada se čovjek trudi i radi, postiže ono što želi. O čemu se zapravo radi, šta je cilj ovih aplikacija? Cilj je prvo bio da podignemo efikasnost rada same lokalne samouprave, zatim da sve građane i predloge građana i saveta mesnih zajednica uvrstimo, smestimo u jednu bazu podataka kako bismo na jedan organizovan i sistematičan način vladali svim tim predlozima i pitanjima građana i na kraju da svi ti zahtevi koji stignu, a koji ne budu realizovani, smeste se u aplikaciju lična karta mesnih zajednica kako bi smo ih imali u vidu prilikom izrade budućih planova, programa i drugih akata. Dobro, to znači da su ove dve aplikacije povezane, da imaju veze jedna sa drugom, je li tako? Te dve aplikacije nisu softverski uvezane, ali postoje instrukcija ovde koje smo doneli na gradskom veću. Unose se podaci u prvoj aplikaciji, aplikacija EKG građanin. Zapravo to sve ono što stigne od građana i saveta mesnih zajednica, svi mi članovi gradskog veća, načelnici uprave i službenici po ovoj instrukciji donetoj na gradskom veću su u obavezi da unesu u aplikaciju EKG. Call center, takođe ono što primi kroz poziv ili mail, takođe unosi aplikaciju EKG, a i sami građani mogu instalirati aplikaciju EKG i samostalno, znači putem aplikacije, slikati, recimo, ukoliko je problem vidljiv, slikati ovaj problem i dostaviti kroz aplikaciju, automatski se utvrđuje oblast o kojoj se radi i stiže takođe u call center. Koliko je ovo poboljšalo tu komunikaciju? Mnogo brže građani mogu da dobiju neke informacije, da neke svoje sugestije proslede na mesta gde treba da proslede. Koliko je to olakšalo čitavu tu komunikaciju i koliko se stvari na taj način poboljšalo? Sama aplikacija izuzetno ubrzava i olakšava samom građaninu da prijavi
prijavi ono što je potrebno. Samo što bih naglasila da je pravi put ipak da se građani obrate savetu mesne zajednice, da je to prava adresa, ali dok to u punoj meri ne zaživi, tu je aplikacija EKG. Znači sve ono što stigne kroz aplikaciju EKG, znači to je evidentirano negde, za razliku od prethodnog perioda kada se nije znalo ni gde je stiglo, ni na koji način je stiglo. Znači stizao je jedan isti zahtev na više različitih adresa. Takođe, građani su slali to i putem maila, dolazili kod nas u lokalnu samoupravu i tako dalje. I sve to je ostajalo negde na nekom papiru, možda nekad u nekoj fioci i nije se znalo da li je ošto odgovoreno građaninu. To je prvi zahtev gradonačelnika bio da se svakom građaninu odgovori. I upravo smo kroz ovu aplikaciju EKG postigli to, postigli znači bolju efikasnost, postigli na taj način, jer praćenjem rada samih službenika zapravo se i povećava efikasnost. Dobro, i na ovaj način građani, osim pritužbi, mogu da učestvuju i u izradi planova i programa grada Kragujevca. Tako je, građani mogu da predlože sve što imaju, a opet kažem, najbolje preko saveta mesne zajednice. Savet mesne zajednice uzima u obzir u razmatranje taj njihov predlog i zaseda jednom u 3 meseca, a od ove godine uvešćemo da do negde sredinom godine dostavljaju planove za narednu godinu, s obzirom da imamo obavezu da budžet ministarstvu, predlog budžeta pošaljemo negde u septembru mesecu, tako da je potrebno vreme sve to da se obrati. Da se vratimo na ove aplikacije. Dakle, postigli smo to što efikasnost u radu i kontrolu kvaliteta u odgovaranju građanima. Da li je odgovoreno građaninu, na koji način je odgovoreno, u kom roku, da li je ispoštovan zakonski rok za odgovaranje. To je prvi deo priče. Ukoliko se ne radi o nekom interventnom, recimo, problemu, tip zahtevi i predlozi unose se dalje u aplikaciju lična karta mesnih zajednica i to u oblast na koju se odnosi taj problem. I sve to što nije rešeno u tom trenutku, uzet će se u razmatranje za izradu plana u narednom periodu. Na taj način povećavamo učešće građana i saveta mesnih zajednica u odlučivanju, planiranju, a to je ono što i jeste smisao lokalne samouprave, znači da se svi zahtevi građana i saveta mesnih zajednica uzmu u obzir i tekako uzmu u obzir i na osnovu svih tih njihovih predloga napravi plan koji će biti ono što zapravo građani i žele. Kao nagradu, grad je dobio i novčanu nagradu od 2,5 miliona dinara. U koje svrhe će biti iskorišćen ovaj novac? Da, mi kada smo aplicirali sa ovim aplikacijama, naš predlog je bio da ta sredstva, ukoliko pobedimo, a pobedili smo, uložimo na dalje unapređenje. To dalje unapređenje nije direktno vezano sa ovom aplikacijom, već se odnosi na softver koji će uvezati plan, desetogodišnji plan grada, srednjoročne planove, godišnje planove rada gradskih uprava. Nakon toga svaka uprava ima svoj plan koji treba naravno biti uvezan sa dokumentom iznad njega, recimo srednjoročnim ili dugoročnim planom razvoja. Takođe svaka organizaciona jedinica ima svoje planove koji opet moraju biti uvezani sa ovim prethodnim planovima i na kraju svako radno mesto, ciljevi svakog radnog mesta moraju biti uvezani sa svim ovim prethodnim dokumentima. Za sada tako nešto ne postoji i s obzirom da postoji šuma opet tih nekih strategija, planova, programa, želi smo da opet upravljamo svim tim dokumentima i da se nadovezujemo onako kako je i potrebno i po prioritetima. Dobro, verovatno ćete biti i uzor nekim drugim lokalnim samoupravama s obzirom da ste prvi put uradili neke stvari što jeste teško, ali zato biti prvi u nečemu to svakako znači. Ne možemo da ne pomenemo, evo, prilika je možda kad smo već kod 2022. godine i kod aplikacija koje su izrađene u ovom periodu, dosta toga je rađeno i na infrastrukturi u mesnim zajednicama i takođe su u dosta mesnih zajednica rešeni imovinsko-pravni odnosi, što je jako značajno. Mislite na imovinsko-pravne odnose objekata u kojima... Da, tako je. Ove godine, po prvi put ove godine, opet zahvaljujući ovom organizovanom načinu rada, sagledali smo sve zahteve Saveta mesnih zajednica koje se odnose na same objekte mesnih zajednica i po prvi put imamo jedan lep plan za ovu godinu šta ćemo odraditi. Tu, recimo, na osnovu toga, 23 nove objekta mesnih zajednica i, ne znam sa tačno broja, ali još par vrši se rekonstrukcija par objekata u preostalim mesnim zajednicama, u drugim mesnim zajednicama.
Odlično, mnogo planova znači i za ovu godinu. Pa jeste, možda nekome deluje da su planovi ambiciozni, ali dobro je, evo, ostvarujemo ih i upravo ove nagrade su jedna satisfakcija i stimulacija da nastavimo na ovaj način, znači prepoznate kao nešto što je izuzetno značajno za građane, a i za samu lokalnu samoupravu i u tom smeru nastavljamo i u budućem periodu. Što se tiče ove aplikacije Lična karta mesnih zajednica, moram reći da u toj aplikaciji Lična karta mesnih zajednica postoji po oblastima opet razvrstano sve ono što je odrađeno, sve ono što se radi, radovi u toku, sve ono što je planirano još uvek nije završeno i sve ono što je stiglo od građana kao predlog ili kao zahtev, a što će se uzeti, kažem, u razmatranje u narednom periodu. Znači, postoji ta jedna selekcija po oblastima i po stepenu izvršenosti radova. Opet kažem, po prvi put ako nešto na ovako sistematičan način, što omogućava upravljanje na mnogo bolji i kvalitetniji način nego što je to do sada bilo. Želim mnogo uspeha u radu i u ovoj godini, pa evo, nadamo se još jednoj nagradi u sledećem, neko radi taj, valjda i zasluže nagrade. Mnogo vam hvala i na današnjem gostovanju u emisiji Mozaik. Hvala vama. Nastavljamo dalje sa Mozaikom, pričamo u narednim minutima o šumadinskim zimskim igrama koje ulaze u završnicu, žrebom su odlučeni polufinalisti, o tome u narednim minutima. Osam najboljih ekipa borit će se za finale ovogodišnjih šumadinskih zimskih igara. Čumić, Poskurice, Stragari i Novi Milanovac učesnici su prvog polufinala koje će biti održano 31. marta, dok će 1. aprila prolaz u završnicu takmičenja tražiti Resnik, Gornja Sabanta, Kutlovo i Dobrača. Ovaj put smo rešili da rasteretimo sve ekipe koje učestvuju, da jednostavno domaćin Donja Sabanta bude organizator u smislu pripreme i svega toga, a da ekipa dođu rasterećene i naravno što tiče navijanja, ipak je neutralni teren nešto najbolje, nema prednost domaćeg terena. Tako da smo sigurni da će Donja Sabanta biti sjajan domaćin i evo pozivam sve da dođu da prisustvuju na 31. petak i subota narednog vikenda, dođu i da podrže sve ekipe koje su ušle u polufinale. Manifestacija je premašila očekivanja organizatora, ali i samih učesnika šumadinskih zimskih igara. Takmičenje je okupilo mnogo mladih ljudi, a ekipe su dolazile izuzetno spremne. Nisu igre, samo ćemo da se igramo. Ne, mi ćemo da stičemo neka znanja, a ono što je još posebno obeležilo, to je druženje. Znači, neverovatno druženje ljudi koji su toga dana bili na susretima, ljudi koji su dogovarali između sebe. Na kraju krajeva videli smo da su i privatno krenula neka druženja, što nam je u stvari i cilj svega ovoga. Doživimo selo, da negde vratimo to što je nekada bilo, znači da se družimo. Oživjeli su domovi kultura, oživjeli su susreti, oživjeli su sportske igre koje su negde krenule. Po dve najbolje ekipe iz polufinalnog nadmetanja plasiraće se u završnicu šumadijskih zimskih igara. Finale je planirano za 22. april na Kragujevačkom Šumadija sajmu uz direktan prenos na programu Radio Televizije Kragujevac. U prostorijama Instituta za informacione tehnologije Univerziteta u Kragujevcu za nešto više od pola sata bit će otvorena prva akreditovana laboratorija za ispitivanje kvaliteta vina. Ovo je tema o kojoj ćemo govoriti u narednim minutima sa profesorom doktorom Zoranom Markovićem, direktorom Instituta za informacione tehnologije Univerziteta u Kragujevcu. Dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Evo, interesanta tema i nekako možda neko i ne bi povezao informacione tehnologije sa vinom, ali eto prilike da objasnimo o čemu je reč i o kakvoj se laboratoriji radi. Pa ovako, na prvi pogled stvarno ne bi bilo neke velike veze, ali moramo da kažemo da naš institut, pored dela koji radi informacije tehnologije, imamo i deo koji se bavi istraživanjem u prirodnom matematičkom naukom, PM polju, samim tim imamo biologe, hemičari i zaposleni na institutu, tako da smo pre nekih skoro godinu po dana dve došli na ideju, pošto sama Šumadija ima preko 30 vinarija, što manjih, što većih, da osnovimo laboratorija. Na ovoj teritoriji ne postoji ni jedna akreditovana laboratorija za ispitivanje kvaliteta vina, da osnovimo ovu laboratoriju koja će da podigne u stvari kvalitet vina u ovom regionu.
Jer redovnom kontrolom kvaliteta vi na vi ćete da održite kvalitet ili da ga podignete. Znači da sprečite neke procese koji se mogu desiti, koji mogu da utiču na lošiji kvalitet vina. Kolege sa instituta su uložili stvarno veliki trud i uspeli smo da akreditujemo 12 metoda. Cilj nam je da idemo i dalje, planiramo, pošto institut bi trebao da tokom ove godine pređe u novi prostor preko puta Univerziteta u Centra izvrsnosti, da napravimo i sobu za degustaciju vina, da ocenimo znači, organoleptički kvalitet vina, tako da to objedinimo sve. I takođe imamo u planu da proširimo još obim akreditacije na neke stvari koje se u principu ne rade u vinu za sada i nisu obavezne da se rade normalno, ali to je ono što čini vino specifičnim. Jer vino nije, ok, vino je da se pije, da se uživa, to je tačno, ali vino ima i neke osobine koje utiču i na zdravlje ljudi. Poznat je francuski paradoks da kada su radili ispitivanja oboljenja kardiovaskularnih bolesti u Šampanji u Francuskoj, da je najmanji broj obolelih bio baš u toj oblasti. Onda su kasnije se radili ispitivanja šta to čini Šampanju specifičnom. Pa su onda našli da, pošto Francuzi imaju kult pijenja vina, da u svaki obrik popiju po jednu čašu dobro, kako mi kažemo, crnog ili oni crvenog vina, nije važno, da popiju po jednu čašu vina, da je to u stvari preventivno veoma dobro za kardiovaskularni sistem. Tako da vino ne samo da služi za piće, nego služi da čuva zdravlje ljudi. Da, naravno pričamo o umerenosti i o onoj jednoj čašici, jednoj čaši. Posle ručka, tako, da, ili da. Uveče. Uz ručak, uz večer ili tako. E sad, interesuje me koliko je ovo za vaš istraživač, koliko je istraživača učestvovalo u ovom projektu i koliko je to bilo za vas na neki način novo, koliko ste se brzo snašli u svemu tome i da li ste eventualno imali pomoć od nekoga kako bi brže savladali ovu tehnologiju i mogli da otvorite laboratoriju u kojoj ćete raditi? A ruku na srce, imali smo mi tu puno poteškoća jer nismo našli tu neku veliku pomoć sa strane, pokušavali smo sa neku saradnju, ali to baš i nije išlo. Pa najveći teret su iznele, ukupno su bile uključene 4 istraživača, a najveći teret su iznele 2 koleginice, Dina Avdović i Dušica Simanović. Pored toga su tu bili uključeni Marko Antonijević i Žiko Milanović. Ali ove 2 koleginice najviše iznele taj deo posla i u ovom priliku mi se zahvaljujem na tome. Ideja je u stvari počela, cela istraživačka grupa s kojom ja radim se bavi već dugi niz godina antioksidansima, a ono što je glavni sadržaj kad je baš u pitanju onaj francuski paradoks, to su u stvari antioksidansi koji se nalaze u vinu. A oni mogu da deluju preventivno za sprečavanje mnogo bolesti, između ostalog i kardiovaskularnih, odnosno sprečavaju oksidacioni stres u organizmu, a samim tim i mnoge bolesti koje su posledica toga. Naravno što u ovom modernom vremenu u kome mi živimo puno stresa, stalno smo u nekoj gužvi i stalno smo pod nekim latentnim stresom, nekad malo većim, nekad malo manjim, tako da između ostalog, dokad se i bavimo, mi smo tu, u tom delu su stvarno prepoznatljiva grupa, da kažem, skromno na Balkanu, možda i u Evropi, jedna od boljih grupa koja se bavi ispitivanjem mehanizama tog dejstva. Tako da nam je sa te strane ovo bilo malo lakše, nam je bilo bliže. Ali u principu to je bio stvarno veoma naporan posao. Da li ste eventualno imali neku saradnju sa vinarima iz Šumadije? Kakva je bila njihova reakcija na vašu ideju da se otvori u našem univerzitetu jedna ovakva laboratorija? Pa to je u principu opšte prihvaćeno. Naprimjer, razgovarali smo sa vinarijom Art i njenim vlasnikom Sašom, koji je oduševljen što će moći da se radi u Kragujevcu. Pre toga smo još počeli saradnju sa vinarijom Miletić još pre više godina, jer to je bilo u stvari trebalo da bude tema i da moje tadašnje studentkinje za doktorski rad ispitivanje sadržaja antioksidanasa u vinu. Pa sam se tako povezao bio sa Milanijom Miletić. Takođe je počeli smo već saradnju i sa Agatijom i tako polako širimo taj krug vinarija s kojima ćemo raditi, jer nama je cilj da u stvari pomognemo njima da oni sačuvaju kvalitet vina, jer pre nekih 30 godina Šumadija baš i nije bila poznata mnogo po vinima. Ali na sreću zadnjih 20 godina je došlo do razvoja novih vinogorja i samim tim do većeg broja proizvođača. Dobro, većina njih su manji proizvođači, ali ti mali proizvođači imaju vrlo dobar kvalitet vina, što je vrlo bitno.
Tako da naš je cilj da im pomognem da oni očuvaju ili da poprave taj kvalitet vina. Čak ćemo da vidimo možda kroz neke projekte sa njima da još neke proizvode napravimo koji će se bazirati na vinu, koji neće biti vino, ali koji će se koristiti u ljudskoj ishrani. Da li već sada možete da kažete koji su to proizvodi i šta će moći sve da se ispituje u ovoj laboratoriji? Koje su mogućnosti? Pa sama laboratorija imamo namjeru da se dalje širi, odnosno sljedeći deo bi trebao da bude ispitivanje znači, pesticida u prvom redu voću, a između ostalog i vinu. Znači, vrlo je bitno da li imamo pesticide u vinu ili nemamo. Da bismo to uradili, druga grupa istraživača već je počela da radi na tome i da razvija procedure i nadamo se da ćemo možda i do kraja godine i tu laboratoriju da akreditujemo, tako da ćemo na taj način da proširimo ispitivanje kvaliteta i drugih, znači drugog voća, na primjer, znate da Srbija dosta izvodi malina, pa kupina i tako dalje, tako da naš je cilj da u toj sferi da se pomerimo još malo, da se pozicioniramo kao jedan centar koji će da služi za ispitivanje specifičnih prehrambenih proizvoda, ne celokupne hrane, daleko od toga, nego samo specifičnih proizvoda. Dobro, mi pričamo sada o Šumadiji, međutim, da li očekujete da možete svojim kvalitetom da se proširite i da u vašu laboratoriju dolaze proizvođači iz drugih gradova, iz drugih delova Srbije i pa ispituju svoje proizvode, vino i šta budete već ispitivali? Svakako da, ali u tom slučaju onda morat ćemo zaposliti još ljudi, jer... Što je dobro. Pa što je dobro. Znači, ako do toga dođe, mi se nadamo da hoće. Ono što je dobro, mi smo radili one odgovarajuće piti šeme, mi to radimo bukvalno svaki mjesec dana, što ja mislim da nijedna laboratorija u Srbiji ne radi. I svakog mjeseca mi potvrđujemo da je naš rad veoma kvalitetan, veoma precizan i veoma tačan. Tako da mi garantujemo stvarno za rezultate, za druge laboratorije ne želim da pričam, normalna stvar, ne ulazim u to, ali samo garantujemo za rad naše laboratorije da je veoma precizan i veoma tačan. Mi smo i do sada i radili neke analize, za nekoliko vinarija smo već i radili analize i bili su za sada svi zadovoljni. Odlično, hvala vam što ste došli danas kod nas u emisiju i evo predstavili novu laboratoriju koja će raditi na našem univerzitetu. Želim mnogo sreće u radu, pa vidit ćemo se još nekom prilikom, verovatno da vidimo kakvi su rezultati, koliko je vinarija tu uključeno, kako vino pijemo i sve ostalo u vezi toga. Hvala i vama, bilo mi je veliko zadovoljstvo, idemo dalje. Hvala vam još jednom. Evo, nastavljamo sa Mozaikom, sledi blok reklama, nakon toga još zanimljivih priča, pričat ćemo o filmovima, pričat ćemo o prolećnoj izložbi koja je otvorena u Mostovima Balkana, vidjet ćete pobednika, ovogodišnjeg pobednika, tako da je to dovoljno razloga da ostanete do 12 sati sa nama. Roman koji vraća veru u istinsku ljubav. Dugo očekivani nastavak romana Sa nama se završava. Sa nama počinje Colin Hoover i Vaša laguna. Kod nekih sve po starom, a kod nas super nova vest. U novim Superplan 4 paketima sada dobijaš još više neta na mobilnom i dodatnih 100 GB za deljenje, još brži kućni internet i još mnogo toga. Izaberi sve 4 usluge odjednom i uštedi uz novi Superplan 4. Supernova. Trnava Promet tradicionalno nagrađuje svoje verne potrošače. Učestvujte u velikoj vaskršnjoj nagradnoj igri i osvojite Opel Crossland i druge vredne nagrade. U periodu od 1. marta do 14. aprila u našim arkedima ostvarite kupovinu od minimum 3000 dinara na jednom fiskalnom računu. Na poleđini fiskalnog računa upišite sledeće podatke: ime i prezime, adresa, kontakt, telefon. Javno izvlačenje dobitnika 16. aprila u 14 časova u direktnom prenosu na Radio Televiziji Kragujevac i Radio Televiziji Šumadija. Ako želite da radite i gradite, prodate stan ili napravite kuću, posetite najveći sajam građevinarstva u centralnoj Srbiji. Šumadija sajam Kragujevac. Sajam građevinarstva od 23. do 25. marta. Pokrovitelj grad Kragujevac.
Nastavljamo dalje sa mozaikom i kao što sam već rekao pre neki minut, u drugom delu emisije pričamo o kulturi, o filmskoj industriji, o izložbama, likovnim izložbama, ali najpre evo o filmovima. Verovatno, ja ne znam, ne poznajem nekoga ko ne voli da ide u bioskop, još ako se udobno smesti, uzme kokice, još ako je dobar film, onda je u... Pa dobro, ajde sad, i da bude u dobrom društvu, onda je potpuno ugođaj. I danas vam predstavljamo najnovije naslove i verujem da već očekujete da vidite Minu Lukić, PR Taramont filma. Mina, dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Dobar dan i veliki pozdrav, naravno, za vas, za vaše kolege i za naše drage gledaoce. Ja mislim da svaki naš razgovor započinjem upravo rečenicom, ali to stvarno najiskrenije mislim i ja i sve moje kolege, kako nam je veliko zadovoljstvo, pre svega što imamo mogućnost da predstavljamo šta nas to novo očekuje na repertoaru naših bioskopa. Zadovoljstvo nam je kada imamo od publike povratne reakcije da su bili oduševljeni filmom ili da nam daju neku konstruktivnu kritiku i savjet, ali isto tako je i zadovoljstvo kada imamo, kao što imamo u vama, jednog dobrog medijskog partnera koji nam upravo i daje prostor da ispričamo šta je to novo na repertoaru bioskopa, da predstavimo neki novi film i naravno svi zajedno, vi mediji, mi distributeri i naravno na kraju naša draga publika, zapravo predstavljamo taj jedan krug koji brani i čuva film i koji je garant da će film i filmska industrija i godinama i vekovima u budućnosti zapravo biti uspešna i kvalitetna kao što je i sada. Danas ćemo predstaviti jedan film koji je po svom žanru vrlo, vrlo interesantan. On je akciona avantura sa primesama komedije, ali je pre svega film koji se može staviti u domen epske fantastike. Film se zove Dungeons and Dragons, odanost među lopovima, i ljudi koji vole da igraju društvene igre, sigurna sam da znaju za igricu Dungeons and Dragons, koja je zapravo i poslužila kao inspiracija za ovaj film. U pitanju je jedan pre svega film koji, eto, mogu da kažem i da stojim iza toga, je jedan vizuelni spektakl. Predivno je kostimiran, odlična je scenografija, šminka, frizura, uopšte boje i fotografija filma, i samim tim će nas uvesti u jedan onako izmaštani živopisni svet koji se može uporediti, na primjer, sa našim srednjim vekom i sa tim periodom, ali ovo zapravo svet u kome vladaju zmajevi, čarobnice, u kojima ima jako mnogo nadprirodnih bića i uopšte sve ono što čini epsku fantastiku. Glavni junaci našeg filma jeste grupa lopova, izuzetno šarmantnih i duhovitih. Da kažem da su oni po svemu drugačiji, jedinstveni, u duši avanturisti, međutim oni će se upustiti u pljačku njihovih života kako bi vratili izgubljenu relikviju, i naravno na tom putu desit će se razne nepredviđene situacije i susreće se s raznim bićima. Mislim da je dovoljno da gledaoci vide trailer, neću otkrivati radnju filma zato što je bukvalno toliko kompleksna i slojevita i duhovita pre svega, da ne bih voljela nešto da otkrijem i, kako se to žargonski kaže, da spoilujem, već da ljudima koji budu odlučili da pogledaju ovaj film da imaju pun užitak. Kao što ste vi kazali, bitno je samo da se odabere ili dobro društvo ili što da ne, nekad je i najlepše otići sam u bioskop, da uživaju u filmu Dungeons and Dragons, odanost među lopovima, jer je stvarno vrlo onako spektakularan u svakom smislu te reči. Reći ću još samo da glavni glumci ovog filma jesu Chris Pine i Michelle Rodriguez, rame uz rame sa njim. Biće tu i nekoliko mladih glumaca koji će
eto, tek veliku slavu da steknemo u vremenu koje je pred nama, ali isto tako za nas malo starije generacije možda će biti interesantno da izdvojim posebno Hugha Granta, glumca koga nismo navikli da gledamo u ovakvim ulogama, ali evo sada i posle jedne vrlo uzbudljive i bogate karijere kako je on imao u nekim romantičnim, nežnim i laganijim filmovima. Evo, sada imamo priliku da ga vidimo i u jednoj epskoj akcionoj avanturi. Tako da, mislim da će apsolutno svako biti zadovoljen ovim filmom. On je naravno namenjen za publiku svih uzrasta i za decu, i za tinejdžere, i za stariju publiku. Namenjen je naravno ljubiteljima najrazličitih žanrova, ali mislim da će se svakako najviše dopasti onima koji vole društvene igre i koji uopšte vole ovu tematiku. Tako da još samo napomenem da je film od juče na redovnom bioskopskom repertoaru, tako da je na neki način tek krenuo. Mi smo imali premijernu projekciju u Beogradu u utorak gde su zaista ljudi jako lepo reagovali. Bukvalno kogod nam se javio posle filma imao je samo reči hvale, tako da se ja nadam da će ovo biti onaj, jedan od onih filmova kojima se publika vraća i odlazi i više puta da ga pogleda. A naravno, kao i obično, za vaše gledaoce mi ćemo i ovoga puta izdvojiti ulaznice, dva puta po dve karte za dvoje koji budu bili najbrži i imali najviše sreće da se jave na vaš broj telefona. Odvojit ćemo ulaznice za projekciju koja je danas, odnosno večeras, počinje u 20.15 u bioskopu Cineplex i kao i obično na blagajni će čekati karte svoje dobitnike. Ja sam sad, da li mi se učinilo ili sam čuo da ste pomenuli Hugh Granta da je jedna od uloga u ovom filmu? Tako je, Hugh Grant ima jednu... Nadam se da nije... Jedno onako vrlo važno. Nadam se da nije ovaj što izlazi iz kovčega, jer ga nisam primetio nešto u ovom traileru. Nije, ali kao što sam pomenula, stvarno nismo imali priliku da ga gledamo ranije u ovakvim filmovima, odnosno u ovakvim ulogama, tako da mislim da će on onako bukvalno oduševiti sve. Baš zbog toga što je on... Svakako svi znamo koliko je on talentovan glumac i koliko je veliko glumačko i umetničko ime, ali negde mislim da je u ovom filmu on zapravo i pokazao kakva je moć njegove transformacije. Odlično, Mina, mnogo hvala na predstavljanju još jednog filmskog ostvarenja. Mogu da zamislim samo kako izgleda na velikom platnu ovaj film kad ovako dobro izgleda i na manjem televizoru. Hvala vam još jednom na ovom uključenju i vidimo se naredne nedelje. Hvala i vam. Čuli ste 8.15 večeras, ako želite da pogledate ovaj film, dva puta po dve ulaznice. I ono što je bitno reći, potrebno je da dođete 15 minuta ranije kako bi preuzeli svoje karte i uživali u ovom filmu. Dva puta po dve karte na naš broj telefona 209-826 možete da pozovete. I eto, dobit ćete dva naša najbrža gledaca, dobit će po dve ulaznice još jednom telefon 209-826 fiksni 034-209-826 da budemo jasniji. Mi u nastavku emisije pričamo o umetnosti, ovog puta pričamo o prolećnoj izložbi koja je otvorena sinoć u Mostovima Balkana. Prolećna izložba, 19. po redu, a o ovoj izložbi govorim sa Đorđem Slavkovićem, likovnim umetnikom i dobitnikom ove godišnje nagrade, Ljubica Filipović. Dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Dobar dan, hvala na dobrodošlici. Evo, za početak čestitke na ovoj nagradi, siguran sam da vam znači, ali pre nego što počnemo da pričamo o samoj nagradi, da pomenemo kakva je izložba u pitanju. Vi i vaše kolege, kragujevački umetnici, ste se još jednom potrudili da ulepšate ovo proleće ovom lepom izložbom, pa evo, kakva je izložba u pitanju? Pa, izložba je u stvari u pravom trenutku, pošto već dugo čekamo ovo proleće, na što se odužila zima, i po meni nema lepše manifestacije i prilike za sam početak lepšeg vremena. Što se same izložbe tiče, ona nastavlja neku tradiciju koja traje već 43 godine i koja je imala svojih nekih pauza umeđu vremenu, ali se zvanično sve to obnovilo pre 4 godine.
i od kada sam i ja učesnik svega toga svojim radovima. Koliko godina vi već učestvujete? Pa to te 4 godine. 4 godine, tako? U stvari, 3-4, nisam baš sad ni siguran. Što se same te izložbe tiče, to su obično crteži, dakle, tradicionalnog karaktera. Učestvuju kolege umetnici, od čega su neki profesori, neki su tu bili i studenti, a sada su već likovni umetnici, samostalni i tako dalje. Jako lepa tradicija, što mogu da kažem, obično svake godine učestvuje oko 20 radova, sada je bilo 19 ukupno sa jednim memorialnim, pošto je posvećen članu koji je nedavno preminuo. Dobro, to se nekako uklopilo, 19 radova, 19 izložba. Da, možda to ima baš veze sa tim, nisam siguran, ali možda. Pošto ja nisam u samoj organizaciji, više sam učesnik, ali me i to zapravo čini članom, u stvari, udruženja, jer ja sam iz Kragujevca i ja sam likovni umetnik. Da, koliko je to zanimljivo našim sugrađanima, našim Kragujevčanima, umetnicima, da nastup na ovoj izložbi, jer nekako ili su to samostalne izložbe ili su grupne izložbe sa nekim drugim umetnicima iz drugih delova Srbije ili delova Evrope, sveta, sve jedno je. Aha, pa ovo je onako neki način okupljanja i lepo je da bude tradicija svake godine i svi se znaju manje više i onako je vrlo prijatno da se tu svi okupimo. E sad, koji su to radovi, što se vas lično tiče, sa kojima vi konkurišete za ovu izložbu? Da li su to radovi od prošle godine ili neki od ranije? Kako birate? Pa konkretno ja sam za ovu priliku izabrao rad koji sam samo jednom izložio u Zrenjaninu prošle godine, ali sam želeo da napravim još jednu intervenciju konkretno na tom radu, da nešto promenim, korigujem, jer sam imao generalno neki dobar osjećaj da ima potencijala, ima šanse sama kompozicija koju sam radio. I onda sam je poslao sad ovdje i eto, na kraju sam i dobio nagradu, iskreno neočekivano, mislim, iznenadio sam se. Je li to najljepše onako, kad se čovjek pa iznenadi? Pa jeste, da. Imao sam dobar osjećaj dok sam radio da ima šanse, ali opet iznenadi kad dobijete informaciju da je baš vaš rad izabran, pošto ima stvarno fenomenalnih radova, baš ima šta da se vidi, jer u suštini su slikari ovde vrlo, vrlo sigurni crtači i onda je konkurencija velika, zato što su svi tu sigurni na tom polju. Što u tehnološkom smislu, kada gledate kako, da, evo, sve je prikazano, kako barataju svojim tehnikama, do toga šta žele da kažu i šta da predstave. Vrlo je zanimljivo i stvarno pozivam građane da dođu, da i one koji nisu iz Kragujevca, da dođu u Kragujevac, da svrate, da pogledaju izložbu, jer stvarno drži pažnju. Ajmo da se fokusiramo na vaš rad, crtež kakav je, koja je vaša tema bila, koji je rad u pitanju? Pa moja tema je već, eto, 3 godine unazad aktuelna, sa završetkom mog master rada. Hteo sam da je produžimo nešto što bi me zanimalo možda i tokom karijere, ali sad vidjet ćemo, tome ne mogu baš da kažem unapred. Ovo je generalno radim slike, ali sam paralelno radim i crtež uvek. Volim da se vratim crtežu i onda, pošto ova izložba to nalaže i traži crteže, ja sam to i poslao. Što se tiče kompozicije, onoga što sam predstavio, pričao sam baš ovde u emisiji o samom tom stilu kojim se bavim, o mašinama u likovnom smislu i kompozicijama koje su mi interesantne. Pa eto, ko to nije video, mogu da ponovim, u suštini je samo stvar vizualno kod mašina i do tog nekog beleženja mog kako te mašine izgledaju u određenom trenutku, pod određenim svetlom, kako su zatečene u jednom prostoru. I po nekom principu starih impresionista, u stvari ja beležim ono što vidim. Dakle, meni su interesante mašine, njima su, eto, recimo, bile interesantne neke građevine ili neki pejzaži, prizori. I onda su oni isto to i radili,
čak i iz više faza. Nekad ja uzmem pa radim jednu kompoziciju iz više faza, pa na kraju izaberem i ono koje je najbolje uspjela. Konkretno ovaj rad sam nazvao između redova, zato što mi sama kompozicija to govori. Kad sam video, shvatio sam da se u stvari tu dešavaju neki redovi od tih mašina koje su u stvari u osnovi malo različite. Ako gledamo samo gledamo oblike, znači sve to u svojoj funkciji, ali po oblicima se razlikuje. I onda sam, dok sam razmišljao kako bih nazvao rad, razmišljao sam o radovima u manje više apstraktnom smislu, ne samo u tom mašinskom smislu, i činilo mi se da mi nekako u životu, kao mi ljudi, često smo primorani da čitamo stvari između redova. Ako razgovaramo o nečemu s nekim pa nije baš spreman sve da nam otkrije, onda često moramo se zapitamo i da tražimo više značenje o tome, i malo me je to morilo, jer znam da bude i teško i nezgodno, i možemo i da izvedemo i koliko dobre zaključke, toliko i loše. Čak sasvim suprotne. A opet, taj stav mi se dopada generalno u analizi života, ako postavljamo kako nam stvari dolaze i odlaze i šta nam se sve dešava u životu, možda možemo da ih sve udružimo u jednu celinu i da dobijemo neku višu, širu sliku o tome šta nam se događa i šta nam se to govori. Mislim, to je onako, stvarno taj proces crtanja, slikanja, čega god može svuda da vas odvede, mislim. Da, ali verujem da je teže objasniti rečima nego naslikati, pa i uraditi rad i predstaviti ga na svoj način, pa da sam posetilac ima svoj neki utisak i da o samom radu. Nije čak ni nužno da sad posmatrač zna da se apsolutno tome radi. Dovoljno je da on pročita između redova i sad to je okej da bude njegov stav generalno čitanje između redova kad uđe u bilo koju galeriju. Dobro, to je ono interesantno. Pa da. Rekli ste da ste bili iznenađeni nagradom, a koliko vam znači nagrada Ljubica Filipović i koliko će to biti podstrek za neki dalji rad? Pa eto, baš. I što ste dobili od svojih sugrađana, da, kolega. Pa upravo sam to i hteo da kažem, zato mi znači, zato što je desilo se ovde u Kragujevcu. Da, evo, to je inače moj rad, sad je prikazan. Desilo se ovde, da kažem, među svojima, to mi daje potvrdu da sam na nekom dobrom putu. U priči su sigurno ovde lokalni ljudi, to jeste naši profesori, i kad dobijem potvrdu da sam nešto dobro uradio, to mi je najvažnije. Mislim, opet i neko sutra ako vidi iz nekog drugog mesta da već imam nagradu, verovatno mi je lakše da prođem na nekom konkursu ili i dalje negde nešto izložim. Dobro, kad su već konkursi u pitanju i da neko drugi vidi, kakvi su planovi za naredni period, da li ćete se prijavljivati za neke druge konkurse, da li su u planu neke izložbe? Pa, konkursi se uvek gledaju, izlaze online, ja gde mislim da mi je mesto, ja tu i apliciram. Imam konkretno zakazanu samostalnu izložbu u Smederevskoj Palanci krajem godine. To jest, ta izložba će u stvari početi u ovoj godini i završit će se u sledećoj. Trajaće nekih, ja mislim, tako, mesec dana možda. I to je to za sad od samostalnih, ali ovako planiram i da učestvujem na grupnim, kao što sam i sada, to je onako što ide usput. Đorđe, mnogo hvala što ste došli danas u Mozaik, još jednom čestitke na ovoj nagradi, pratit ćemo naravno i dalje vaš rad, a evo, očekujemo i neku narednu izložbu, pa da uživamo u Mostovima Balkana. Hvala vam još jednom. Živ, hvala puno, hvala vam. I ovo je bilo sve što su vam pripremili što se današnjeg Mozaika tiče. Sa vama smo ponovo od ponedeljka do petka, naredne nedelje u 11 sati prepodne. Petak je danas, ide vikend, subota, nedelja. Ako bude bilo lepo vreme, to lepo vreme je lepo, treba i iskoristiti i uživati sa nekim negde, gde god, pa od ponedeljka ponovo u nove radne pobede. Do sledeće nedelje, prijatno i doviđenja.